Filipe, ovo mi se nikad nije desilo u životu. Da dođe neki trener, da bude tu toliko dana, a da ja nikako ne uspem da stignem do njega, a tako si mi drago. Nije do vas, tako je, ova situacija je vrlo, vrlo specifična, ne vezano za vas, nego za sve nas i svi se prilagođavamo. Stvarno obitavamo u nekim čudnim okolnostima na koje nismo navikli i onda što kažem, nikom ništa, ja ne mogu da zamerim. Znam da svi ovde oko kluba, ma naravno, a svi ovde oko kluba i u klubu smo na istom zadatku i svi volimo isti klub i svi ćemo dati sve od sebe da ovaj klub ove godine ostvari zadate ciljeve, to je stvarno. E to je ta neka osnova svega i meni je drago što si došao ovde, štete samo što ih ovi ljudi nema na tribinama. Onda bi stekao kompletnu sliku o tome gde si došao. Vratite neke moje stare intervjue iz Pirota, a znam da ih vi imate, pa ćete vidjeti šta sam ja ovaj govorio za pirotsku publiku. Da voli košarku, da zna košarku i da je sigurno šesti igrač ove ekipe. Puno fale. Nemam šta ja tu više da govorim. Puno fale navijaču, svi to znamo. Zato i govorim. Obitavamo, igramo u nekim čudnim okolnostima. Stvarno ne treba momcima nešto puno zamerati. Ja znam da će oni na kraju biti pravi. Nije im lako. Šteta da su oni tu bili, i Radnički bi pao, i Kolubara bi pala. Eto, samo dve. Ja sam to rekao kad sam došao, možda ja ne bi bio ovde, ali da je publika od starta bila, tu, ali šta da se radi. Dobro, ali moramo dalje. Moramo dalje, naravno. Ajde, generalni tvoj utisak, ti si dosta znao, ali to što si znao i ovo što sad živiš ovde, je li to isto ili si dogradio taj utisak? Malo sugestivno pitanje. Lično, Pirot mi se mnogo svideo kao sredina. Iz kog razloga? Mi smo temperamentni dobri ljudi, a vi ste tihi dobri ljudi u Vojvodini. Prvo da završim ovo vezano za grad. Znači, grad mi toliko prija da to je kao Novi Sad nekada. Ja imam izreku za to. Taman. Potaman. Tako da se izrazim. Sve potaman. A o ljudima samo reći hvale od ljudi oko kluba u klubu i ovo stvarno nema šta. E sad taj raskorak, ali dobro, treba sačekati. I sa Đukom sam razgovarao, ima još dosta da se igra. Negde nas nije telo, negde se desile neke druge stvari, ali kopljene bacamo u trnje. Ne, i rad mora, uvek rad ispliva i isplati se na kraju. Ovi momci dobro rade, dobro treniraju, vratit će im se, nema šta. Ne samo njima, nego svima nama. Ja ih dobro znam, znam svakoga ponosom, znam kakvi su kao ljudi, dobri su momci. Marko je bio dobar sa njima, možda je tu neka linija, ja se nadam da neću da tražim od tebe da nešto menjaš i nemam pravo, ali očigledno da si vidio gde šta valja činiti. Naravno, svi mi imamo neke svoje principe rada i momci se za sad lagano privikavaju na to. To je isto što kaže taj neki period privikavanja. Nadam se da je prošao i njih na mene i mene na njih i to sad ide u dosta dobrom pravcu. Si video, sad i to je sugestija neka moja. Oni su okej, znaju da igraju, da nameste ruku, borbeni su, ali... Jeste, ono što je trebalo da dosipaš, da tako kažem, to je ta energija. Šta je bio možda mali problem? Fizički je mnogo zahtevnija ova liga. Pre svega fizički mnogo zahtevnija. I tu se malo stvorio problem. Ali i to smo sad, zahvaljujući Peđi, našem kondicionom treneru, uspeli smo nivo njihove spreme da podignemo na malo više nivo i još uvek radimo na tome. Tako da, biće... Ti imaš jednu iskusnu ekipu, dosta treba vremena i za Sanela i za Rašića da ubace u četvrtu ili petu. Da ne ulazimo u zamku, jeste iskusna ekipa, ali ko je od njih igrao ovaj rang takmičenja? To je isto pitanje. To je posebna tema, da. Zato kažem, daleko od toga, oni znaju da igraju. Ali oni su, dosta njih nije igralo ovaj rang takmičenja. Još jedan detalj, malo pre sam to pomenuo. I ti i Marko ste imali isti problem. Kada je počelo, on je kombinovao roster, još nije imao sve igrače. Kada si ti došao i ti si morao da uvodiš u igru i Pantića i Furija, evo sada i Đuku, tako da se tu neki su bili povređeni. Dobro, to
kaže, to možda nam je sve to trebalo to tamo opisu, ranije. To nam, pa to nam je u opisu radnog mesta. To sad šta je trebalo ranije, to je neka posebna tema, da, to je iskustvo neko. Te stvari su u opisu radnog mesta trenera, meni je da njima svima nađem ulogu i da ih iskoristim maksimum. Dobro, ovo je taj uvod, prvi deo. Ajde sad mi malo reci, ja sam stavio na portal ovu tvoju kratku izjavu. Dolazi ekipa koja ima ambicije u dva takmiče. Ma, ekipa je apsolutni favorit, rekao sam, ne samo u takmici, nego u svim takmičenjima koji igraju. Bila se u Java 2 ligi. Ekipa sastavljena od 4-5 stranaca i imaju dva, tri naša mlada, iskusna igrača. Mlada i talentovana igrača, tako da dobar spoj. Trener Jakolović radi vrhunski posao, nema šta, oni su pretendenti na prva tri mesta i to za sad im dobro ide. Dobro, u tim jakim utakmicama se pravi ta atmosfera i postaje još bolji igrač nego što jeste. Ja volim da kažem da ovo što se nas trenera tiče, ovo su možda najlakše utakmice za spremiti. Iz kog razloga, jer ne treba nešto posebno da motivišete momke. Oni su svesni da je ovo bolja i kvalitetnija ekipa od nas, ali su nepobedivi. Dobro, ja sam stavio naslov, vidjet će Srbija, Piroćanci i Zemunce, tako da i to će biti jako bitno i ta inspiracija pred kamerama. Hoće. Očekuje nas jedna vrlo, vrlo zanimljiva utakmica. Samo mi reći da su ovo oni. Jesu, treniraju, tu su, već su stigli još pre dva dana. Kako? Pre dva dana. Stigli? Pa da, igrali su u Aleksincu pa su ostali ovdje. Produžili i ovdje rad. Tako je. Sada kažem više, sve smo rekli. Majstore, još jednom, dobro mi došao. Hvala, bolje vas našao. Prijatno.